Dobar dan. Da li se sećate kad ste prvi put otvorili svoj Facebook nalog? Ja sam svoj otvorio 2008. godine. Dobro se sećam, tad je Facebook imao negde oko 100 miliona korisnika. I baš u to vreme prvi put sam čuo da se u Srbiji ozbiljno govori o tome na koji način internet, tehnologije i društvene mreže mogu da se upotrebe u nastavi. To je tad bila napredna ideja i svaku naprednu ideju pratile su negativne kritike. Uglavnom iz neznanja i nerazumevanja koliko te društvene mreže mogu da utiču na naš svet. Danas, evo na kraju 2011. godine, Facebook ima 800 miliona korisnika i nikoga više ne shvata neozbiljno. Setite se nemira iz Engleske, u Engleskoj u avgustu ove godine. Još bolje setite se arapskog proleća. I u jednom i u drugom slučaju inicijator tih događaja bio je Facebook. Pa ako Facebook i internet mogu da pomognu u rušenju diktatorskih režima, zar nije i dalje malo neozbiljno da danas bilo ko misli da je mogući uticaj interneta i društvenih mreža na promenu sistema obrazovanja marginalan i zanemarljiv? Čuli smo već od prethodnih govornika načine na koji internet i savremene tehnologije mogu da se upotrebe u društvu i verovatno ćemo čuti još dosta, ali pre nego što počnem da vam pričam o svom projektu, hteo bih da vam pokažem šta je ono što sam ja uradio. -5 plus 6 je 1. Pošto je pozitivno, opet će ići plus. Kad je trougao ovako postavljen, visina H u stvari odgovara, dakle ovo je visina H, odgovara stranici ovog pravog trougla, odnosno dužoj kateti. Površina baze je u stvari površina kruga poluprečnika R, pa će biti B jednako R na kvadrat pi. R je poluprečnik osnove valjka, minus x, i izašla je trećina, dakle 1/3 od ukupnog broja, a ovo ovde je ukupan broj koji je do tada bio njemu. 1/3 56 minus x, a ušlo je troje putnika, dakle plus 3. Sam ide na kvadrat, što je u stvari kateta ovog pravog trougla, jednaka je hipotenuza na kvadrat, to je h na kvadrat, minus a pola, to je ova druga kateta, pa na kvadrat. Dobit ćemo da je to 20 sati ili 20 časova. Dakle, film je počeo u 20 časova i 15 minuta. Tražimo odgovor, to je odgovor pod V, zaokružit ćemo ga i rešiti 330. zadatak. Ovo su snimci... Ovo su snimci sa YouTube-a, a projekat se zove YouTube priprema osmaka za završni ispit iz matematike. I rešio sam 330 ovakvih zadataka. Projekat je bio najveća online kampanja učenja matematike. Jedan klip, jedan zadatak. Uspeo sam da spremim 10.000 učenika. Svi oni zajedno su preko YouTube-a provežbali 3 miliona zadataka i ostavili 1000 komentara. I to je bila najveća kampanja online učenja u junu. Po statistici YouTube-a, u tom mesecu ušli smo u top 5 obrazovnih kanala globalno. A u samoj nedelji pred ispit, takođe u junu, bili smo gledani od MIT-a, od Stanford univerziteta, od čuvene Khan akademije, bili smo apsolutno najgledaniji obrazovni kanal na svetu, ovde u Srbiji. I ovakav način upotrebe videomaterijala u obrazovanju nije novina. U IT sektoru taj način je zaživao još pre nekih 10 godina. Otprilike u vreme kad je internet postao dovoljno brz da podrži video streaming. Ono što je novina u ovom projektu jeste da je po prvi put videomaterijal iskorišćen u formalnom obrazovanju u osnovnoj školi. Ja kao nastavnik radim u osnovnoj školi, predajem informatiku i moram svakodnevno da se usavršavam. Najviše to radim uz pomoć videomaterijala, videotutorijala koje nalazim na internetu. Puno toga nalazim i na YouTube, uglavnom na engleskom jeziku. Danas deca i učenici shvataju internet zdravo za gotovo. To je njima potpuno prirodno okruženje. To je nešto sa čim oni odrastaju. I ne znam kako, uglavnom sinula mi je ideja da im obrazovni materijal postavim tamo gde oni provode najviše vremena, gde se osjećaju najprirodnije. Snimio sam video tutoriale iz matematike i postavio ih na YouTube. Ali to nije bilo dovoljno.
Prosto nemaju u Srbiji sva deca pristup internetu. Veliki broj učenika nema čak ni pristup računaru. I tu je došlo do jedne interesantne stvari. Sami učenici su poskidali sve klipove sa interneta, narezali na DVD koji ste mogli da pustate na računaru koji nema internet konekciju. I još bolje, taj DVD ste mogli da pustite na kućnom DVD playeru. Tako da su apsolutno svi učenici koji su želeli deljenjem tih diskova mogli da koriste video materijale koje sam napravio. I to je bilo veoma dobro i oni su strašno dobro prihvatili taj materijal. Prvo, bio je potpuno besplatan. To je uvek najvažnije. Drugo, YouTube je nešto što im je poznato, gde se savršeno snalaze. Nije bilo nikog ko je imao problema sa tim. Mogli su da uče kad oni to žele i tempom koji oni žele. Ako im nešto nije bilo jasno, mogli su da se vraćaju na taj deo iznova i iznova sve dok ne shvate i ne ukapiraju. Ako im i tada nije bilo dovoljno, mogli su da pročitaju komentare, da dobiju odgovor od drugih učenika ili od mene. Bili su potpuno slobodni sa činjenicom da im nešto nije jasno. A opet su bili slobodni da uče 1 na 1 sa profesorom. Jer sama forma gde, videli ste malo pre, vidite samo beo papir i zadatak i jedno što čujete jeste glas profesora. Stvara osjećaj individualnog časa. Kao kada u svesci rešavate zadatak, a profesor, odnosno nastavnik, vam daje instrukcije dok stoji iznad vas. I nije projekat pomogao samo učenicima i njihovim roditeljima, naravno. Projekat je medijski dosta dobro ispraćen i uglavnom jedno pitanje novinara se uvek ponavljalo. Da li se plašite reakcija profesora koji daju privatne časove matematike? Jer ovime što vi radite, gurate im ruku u džep. Naravno sam se plašio. Ispostavilo se da je to bilo neosnovano, jer tih reakcija nije ni bilo. A u razgovoru sa ljudima koje lično znam i koji daju privatne časove, shvatio sam da je projekat i njima uradio 2 dobre stvari. Prva stvar jeste da su na svojim privatnim časovima mogli da sa učenicima rade osnovne i teorijske stvari iz matematike, a rešavanje konkretnih zadataka, za to su ih slali na YouTube. Time su sebi otvorili prostor da umesto da spremaju 7 učenika, mogli su da spremaju 10. I druga dobra stvar jeste da većina tih ljudi radi u osnovnim školama, odnosno u školama. Tamo su svoje učenike dodatno upućivali na YouTube. Jer na kraju krajeva rezultati tih učenika na završnom ispitu mogu da budu merilo vrednosti, merilo uspešnosti samih tih nastavnika. I projekat je pomogao apsolutno svima. Ali ono o čemu želim dalje da vam pričam jeste nešto na čemu trenutno radim. To je sajt učislobodno.com. Web portal koji treba, na kome radim i verujem da će postati najveća besplatna baza online video tutoriala, ne samo iz matematike, iz svih predmeta, iz fizike, hemije, biologije, srpskog, informatike. Portal gde će učenici moći da dođu, odaberu razred, odaberu predmet, nađu lekciju koja im nije bila jasna ili su iz bilo kog razloga propustili, odgledaju taj video materijal i uhvate korak sa gradivom i sa svojim drugovima iz odeljenja. Jer veliki problem predstavljaju rupe u znanju. Ako samo u 5. razredu iz matematike propustite da naučite razlomke, u 6. ćete propustiti trougao, četvorougao, realne brojeve, u 7. racionalne brojeve, Pitagorinu teoremu, sličnost u 8. sisteme jednačina, kupu, valjak, loptu, prizmu, praktično nećete znati ništa. I rupa u vašem znanju biće veća od odbojnosti prema predmetu koji ne znate i ne razumete. Samo prošle godine, ovo su zvanični podaci, srednjoškolci su napravili 48 miliona izostanaka. To je prevedeno po učeniku. Svaki srednjoškolac je prošle godine odsustvovao 25 radnih dana sa nastave. Zamislite kolike su tu rupe u znanju napravljene. Tu su naravno i meni najinteresantniji učenici koji sedeći na času prave rupe u znanju. Svi znamo te učenike. I svako od nas je ponekad, u nekom momentu bio jedan od tih učenika. Znate, to su oni učenici koji sede u zadnjim klupama, uglavnom, i samo klimaju glavom. Kao da im je ama baš sve jasno. A u stvari ih je stid da dignu ruku i da kažu meni nije jasno, plaši se
da ih ne ismeje odeljenje, plaši se da kažu profesoru, da stavi do znanja profesoru šta im to stvarno nije jasno. Da pokažu koliko znaju, a koliko ne znaju. I njima je ovakav videomaterijal u stvari najpotrebniji. Još jedna bitna stvar jeste inostranstvo. Između 3,5 i 5 miliona Srba žive u inostranstvu. Nekada je Ministarstvo prosvete organizovalo škole za decu tih ljudi. Te škole su ukinute. Razlog, naravno, finansije. Internet je globalna stvar. Ovakvim načinom obrazovanja možete doći do apsolutno svakog od tih ljudi po ceni koja je jednaka nuli. A po istoj toj ceni možete dobiti svaku vrstu dodatnog i dopunskog obrazovanja ovde kod nas. Nedavno me je pozvala prijateljica koja drži privatnu školu engleskog jezika. Imala ideju da joj pokažem kako se snimaju videotutoriali i žele je da napravi jedno 200-300 videoklipova u kojima bi objasnila kompletnu gramatiku engleskog jezika. Da to postavimo na sajt učislobodno.com, na YouTube, da bude dostupno svima. Znate šta je bila moja prva reakcija? Pa si ti normalna? Pa šta će to tebi? Ti vodiš komercijalnu školu. Ali evo šta je bio njen motiv. Previše vremena na svojim kursima provodila je iznova i iznova ponavljajući ista gramatička pravila. Njeni kursevi su konverzacioni i takvi treba da budu. Svako od nas koji je ikad išao na neki kurs engleskog jezika ili bilo kog drugog jezika, zna šta mu je bio jedni motiv. Da nauči da razume i da govori taj jezik. A oni koji su uspešno završili neki od tih kurseva, znaju da je to nemoguće bez znanja gramatike. Moja prijateljica je rešila da svoje znanje gramatike podeli sa svima, da da doprinos društvu, da poboljša svoje kurseve i uradi jednu jako, jako bitnu stvar, da pokaže način na koji napreduje. Pitam se koliko bi obrazovanje bilo bolje kad bi svaki nastavnik i profesor, slično kao što to imaju fotografi, imao svoj video portfolio. Zar to ne bi bilo sjajno? Zar ne bi tada konkurencija u obrazovanju bila mnogo bolja? I na kraju, ne mogu a da se ne vratim na ovaj prethodni slajd. Ako je jedan nastavnik, praktično bez budžeta, uspeo da pripremi 10.000 učenika, zamislite koliko bi obrazovanje bilo bolje ako bi 100 nastavnika i profesora različitih predmeta imalo pristojan budžet da uradi ono što sam ja uradio. Zar to ne bi bilo obrazovanje za novi milenijum? Zar to ne bi bilo obrazovanje kakvo svako od nas sanja za svoju decu? Zar to tada ne bi bilo obrazovanje koje je istinski dostupno i besplatno za svakog? Hvala vam.